Pozdrav ću, dobrodošli u novi video, samo Vuk, vi ste na Vicršten kanalu. Znam, nije bilo videa bukvalno godinu dana, makar ne ovakvih dugačkih. Mislim, izbacivao sam ja šorcove, ali to se ne računa realno. Ali evo me, vratio sam se i vraćam se jači nego ikada. Uglavnom za 2 sata sa mamom i mojim psom Donom. Evo ga Donić, znači s njime idemo. Prvo što ćemo raditi, odvest ćemo Dona. Don na latinskom znači gospodin. Tako da ćemo Dona odvesti u najbolju kupovnicu pasa u celom regionu. Bukvalno tek se otvorila. Što mi diže noge, vidi ga. Jesi si ti malo zavalio, ti lepo kod mene. Ljudi, lajkujte video i obavezno gledajte do kraja, pošto ćete vidjeti šta će se sve desiti. Prvo idemo u Beograd da odvedemo Dona u peravnicu pasa. Bitno je da imam njemu da kupujem granule. Znači, sad će mi mama doći sa Donom, odeš do kake. Ne moj mama, nego Dona, to mislim. Inače, ja živim u okolini Novog Sada, zove se Beočin mesto i zato sad idemo za Beograd. Don, vidi ga, joj! Do Beograda nam treba nekih sat vremena i 15 minuta, ali pogledajte kakva je ovo magla, znači pokaži im mama, pokaži im. Polako i sigurno. Sad ću da dodam sa 3.0 motorom, 350 na sat. Ljudi, vidite ga, joj, on je dobar, mali kjerić. Mama, kako vozim po tebi? Pa dobro, samo moraš malo sporije. Koliko ja idem u magli? 80! Uglavnom idem 110, nego sad dok snimam telefon idem 80. Pa nije? Pa nije normalno. Tvoj muž i moj, to jest moj tata, tvoj muž, on je vozač hitne pomoći 45 godina, a ti si jako dobar rally trkač. I ta dva gena kad se spoje, dobiješ mnogo dobrog vozača. Dobiješ dobrog vozača, magla ne priznaje dobrog vozača, kraj priče, jer ne znam šta je ispred tebe u magli. Sedlja kuća, žena, deca, moja poro. Prelepo. Dobar dan. Beograd, Šimanovci, znači idemo Beograd ravno. Gdje si Don? Joj, Dončić. Šta je ovo? Želim moja mama da bude zdrava, zato sam teo da udarim. Evo ga salon tu, znači salon za ulepšavanje pasa. On voli da se kupa, ali ne voli tuš, znate? Joj, kako mene ljubi. Prvo stavimo šampon. Ne brini, moramo prvo da stavimo na sebe ovo zato što ako se bude tresu sve će da mi isprska. Kao mesarsku kecelju. Sad ću da kojem. Bolje mi je ovako. Joj, Dončić. Regenerator idemo sada, moja mama ne zna da snimimo. Kliknemo zaštitu od buva. Moramo da mu ispredemo to dobro. Ide, ispiranje ide. Znači ga moramo isprati skroz. Sušenje fen. Ajde sad da se obriše tako. Sušenje stavljamo. Inače dosta toplo to sušenje i brzo ga osušiti sve, tako da stvarno ako imate kućnih ljubimca možete ovdje da dođete da ga okupate. Ajde, srećan. Ljudi, okupali smo mog psa, znači tu je i moj fotograf, evo. Pozdravo. Znači, idemo sada na aerodrom, treba sad da pokupimo kapu kapetansku. Lama. Što se tiče leta, let traje oko sat vremena, znači bukvalno radit ćemo svakakve neke stvari, vratno akrobacije vamo tamo. Onda ću ja da uzmem da vozim i stvarno jedno čekam, mnogo sam uzbuđen. Sve jednom rukom, učili u autoškoli, trkamo se, dižemo ga na 3000 obrtaja. Šta kažem? Ja me gledaš na TikToku? Hvala ti puno, brate. Braćo! Vico! O, izvinite, gospodine kapetane. Ljudi, evo nas, stigli smo, eno ga tamo avion, kao što vidite, beli. Bukvalno se osjećam kao da sam u GTA, znači ono kad dolazite na aerodrom, sad ulazim u avion i palim, braćo. Pogledajte ljudi, ovo je znači jedan avion, mnogo dobar. Obukao sam ovu košulju, sad ću da sredim se, nisam se još do kraja obukao. Pogledajte, znači, ovdje su još aviona i tamo ima još aviona, eno koji još jedan čeka nas. Ova osoba je zaslovna za sve ovo, znači, hvala joj puno. Kako smo se upoznali na GoTo putovanje? Da, nisi bila moj vodič? Ne, Italija, Španija, Francuska. I plačem što nije bila moj vodič. Jednog dana. Jednog dana. Ljudi, sada se oblačimo, spremamo, krećemo prvo na fotkanje, pošto treba da se razvedri, ali evo sad će. Jedna stvar koju sam siguran da niste znali jeste da mogu jednom rukom da pomerim ovaj avion. Ne verujete mi? Bravo, pomeram. Mogu i levo desno. Pogledajte kako se lagano pomera. Kameramane, jel si mislio da je ovako lako da se pomera? Ne, nisam mislio, definitivno. Avion izgleda teži nego oni tamo auti pozadnji, bukvalno. Znači, najvjerojatnije putujemo u ovom avionu ovdje. To jest, ja postajem pilot, tako da ovo je veliki dan ljudi za mene. Ok, idemo grupa 2 aviona, odlazimo odavde od Dvojke do Novog Sada, preko Fruške gore. Od Novog Sada Dunavom se spustimo skroz do Beograda.
do Zemuna tačnije i od Zemuna Beograda se vraćamo vamo u Vojku. Znači vidjet ću svoju kuću na Sadu. Naprimjer, da. Ako pogodiš iz vazduha gde je, letimo iza nje. Pogodim, raketom ili kako? Ako mi pokažu prstom gde je, letimo iza nje. Može, odlično. Ok, sve. To je to, Trebalo neće bi biti ništa više. Sam se dobro vezao? Da. Sigurno? Da. Nemoj da otpadne. Znači ljudi, mnogo sam uzbuđen, realno niste svesni koliko. Ovako. Inače ove slušalice kad stavim ništa ne čujem, svoj glas bukvalno ne čujem prejako. Ovdje su na sve kontrole, krećemo uskoro. Ovo je san, ovo se živi braći. Ja treba se čuti. Dobro. To znači da radi. Ovo je nadmorska visina. Ajde neće ići dole, pošto znate onim horror filmovima aviona da ide dole. Ovo ne može da se otkači, da se otvori. Vrata, dobro. Znači, trenutak kada smo se odvojili od zemlje je bukvalno neverovatan osjećaj, ne mogu da vam opišem, jedino ako znate kakav je, znači ljudi koji su bili ovdje onda sigurno znaju o čemu pričam, ali ako niste se, verujte mi, ako budete imali priliku morate da probate. Evo meni je ovdje dao malo da pilotiram, znači pogledajte na 1000 metara smo visine, tu je Fruška gora, znači što smo preko Fruške gore smo išli do Novog Sada, to je mog rodnog grada. Ovdje smo leteli nakrivo skroz kao što vidite i on mi je na kraju dao da malo ja upravljam, a ovdje sam ja pilotirao. Baš sam se skoncentrisao bio ovdje jer ipak ja ovo upravljam i u pitanju su ono 2 života i nije za zebanciju. Ovo je moj Novi Sad iz vazduha, znači mnogo nevjerojatno jer ga nikad nisam vidio osim na nekim vidijima, evo ga most slobode preko kog idemo i kad ulazimo u grad. Pošto mi je rekao da mogu, ja sam ovdje da krivio avion, nadmorska visina je bila zakrivljena, tako da smo bili u non stop nekim pokridima da kažemo, a da nisu ravni. Kako se pali gas i avion, moraš mi to objasniti. Kada isključiš crtava cijel avion i to je tako se pali, daš mu struju i sve što magotima se upali. Znači ova dva dopita. Ovdje sam ja preuzeo potpuno kontrolu i koncentracija mi je bila jača nego ikad i slušao sam njegove narede. Evo pogledajte koji je zapravo avion brzinom proleći, zapravo uopšte nije sporo. Inače Dunav sam pratio, rekao mi da Dunav pratim i da ću doći do aerodroma koliko trebamo da sletimo. Mogu da vam iskreno kažem, osjećaj upravljanja aviona je nekako skroz čudan i poznat. Znači čudan pošto nikad nisam radio, poznat je nekako kao da sam u igrici. Glupo sad to možda zvuči, ali stvarno kao ljudi kada pilotirate u nekoj igrici, takav mi je bio osjećaj. Ovdje mi je rekao da mogu da dodam nitro, bukvalno ubrzanje aviona, što smo stvarno krenuli brzo da idemo, nagadio sam ga do kraja. Na kraju mi je rekao da smo išli maksimalno oko 300 km/h, što je stvarno nevjerojatno za 100 konja. Zašto kažem 100 konja? Zato što avion ima 100 konja, znači ovakvi avioni mali što ja letim, oni imaju otprilike 100 konja. Evo ga drugi avion kog smo mi pratili, što je rekao u početku, znači bukvalno baš smo blizu bili. Ovako to izgleda kada sam skroz na glavačke, pogledajte, meni iza glave je ono bukvalno zemlje, što je nevjerojatno. Ali onda je odlučio da non stop budemo naopako. Bukvalno povraćalo me se, krenula mi mučnina. Držao sam osmeh na licu. Avion se toliko tresao da sam mislio da nećemo preživjeti. Napački smo, braću! Šalim na stranu, sve je bilo u redu, malo sam morao da napravim dramu za video, ali uglavnom smo sleteli, to jest on je meni dao da sletim, pokazao mi komande i uspeo sam. Može jedno pitanje, kako si imao poverenje u mene da mi daš da slećam, pošto je to malo zebanija stvar? Pa kad sam pustio gore da letiš, vidio sam da možeš i da ne možeš ništa da pogrešiš preterano, da ćeš slušati moj glas, imao sam poverenje zbog toga u tebe. Hvala ti puno, ovo je bilo, znači, doživlje, iskustvo, ne znam da ti opiše, hvala ti puno. Ja u šoku sam ljudi dalje. Može slika. Evo ga. Braća me navatalo već. 10 sekundi, da si mi vidio da letim? Jesam. Moj brat me vidi u avionu.
Kad bi dao cijelog sebe u to, mislim da bi stvarno jednog dana bio i dobar pilot, čak i možda vojni pilot. Ovo je bilo stvarno veliko iskustvo za mene, ja ne znam, u šoku sam. Ako se bude desilo u stvarnosti da pilot zaspu u avionu kad budem išao, imam sad nekog iskustva pa da spustim avion, iako znam da to nije isto, ljudi, ovaj putnički vojni, ali opet je to sve, da kažemo, neki način slično. Sad je pregrizo ovo. Evo tu ga možete zatrniti, otići. Ljudi, to je to do ovog videa, nadam se da ste uživali i da vam se svideo. Ako jeste, obavezno ostavite like i subscribeujte se na kanal, pošto će biti mnogo jakih videa. To je to, mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada imate ogroman pozdrav. Ćao!